Da, definitivno je ekipa koja ove sezone baš dosta dobrih stvari pokazala. Imali su i neke velike serije pobjeda, možda i najbolja tranzicija, da kažem, u Evropi napadačka. Jako dobri individualci koji su se uspjeli da se sklope i da zajedno funkcionišu dobro kao tim. Tako da moramo da obratimo pažnju da im toliko što je teško u toj igri u tranziciji ne dozvolimo da se oslobode i da je sprečimo tu njihovu specifičnu igru koju daje tokom sezone i da vidimo čemu će nam to odnesti. Jeste, definitivno videlo se protiv Barcelone, eto, ja sam imao možda tu nesreću da promašim taj zicer i da uhvatim možda priključak do kraja, naravno moja odgovornost je na tome, tako da, ali osjetilo se, da kažem, da smo odigrali dobru utakmicu 40 minuta, to smo potvrdili, da kažem, nekako protiv studentskog centra, nadam se da će nam sve to priključiti povređeni igrači i da ćemo moći da nastavimo uspjeti. Neki projekt.